Evo nas ponovo kod Koka na iz Perevića, da nećemo snimati klip. I krećemo, pravimo kuću. Pošto vidite, nema dovoljno mesta, mora da cepamo. On je meni skoro najbolji drug. I kod njega sam krešio da snimam, pošto ja na moj telefon tražim neki memori, neka govna bokte. Kod nas pada kiša malo, ali... Čujete? I gromovi udaraju. A sada je počelo malo da smrdi. I krećemo sa kućom. Menu i... Ah. I sad ćemo početi pravimo kuću, pošto pošto moramo da napravimo, nemamo gde preživljavanje, stavljamo, pošto nemamo dobar, nemamo pravi Minecraft, pošto ono te ono mora pare se kuparave, da se kupe i posle vam stiže račun. Ali ja to nikad nisam radio i neću nikad da radim, ali ja jako opasno. Može nešto da dođe do greške, pa neki đavo i... Znači, nikako da instalirate Minecraft sa parama, to je najgore, plus nećete moći da snimate, nećete moći da igrate. A Bogdanin, kako bi još leti, ono? E, da. E, tu baš ne može da se leti, ali može da se ska... E, da, pokazat ćemo, i može da se leti. Ne? I sada nastavljamo sa igricom. Kao što vi kako nastavljate sa igricom. A pravo ime je Andrija, ali tako mi deda dao ime. Majka mi dala ime, pa zbog toga. Nije pre ime, nego nadimak. Inače mi ga svi zovemo Andrija, jer to je najlepše ime na svijetu. Da, nije baš najlepše, ali ima dosta lepih imena, ali... Najlepše je Andrija. Nije najlepše. Što da ne? Vidite, on je meni najbolji drug. U top 10 najboljih drugova je on meni. A od tih top 10 on ima ni među prvima. Ja sa njim snimam klip i jedno vreme nismo se družili. U stvari jesmo se družili, ali ovaj nije živao tu blizu kod mene, pa se on preselio i... Tako da smo počeli snimati. On izbacio još... On izbacio 4 klipa, evo meni ovo drugi klip. On je meni rekao, može stivo neki dobar klip. Ne dobar klip, nego na dobru ovu ikonu. Ta ikona se zove Mobizen. Mobizen for Samsung. I vi ako hoćete da snimate, stikli to i niko vas ne može hakovati, jer nije pravi YouTuber, ali to samo može na Samsungom, ali na iPhone teško. Ja imam... I zbog toga nije tako.
evo sada je došao njegov brat. Kako se zove? Andrej, i on će sa nama nastaviti klip, ili tako? Andrej. On je malo mlađi brat, njemu mlađi brat, pa nemojte zamerati za njega. Malo, ili je mlađi, ima 4 godine. Ovoliko. Ne, imam ovoliko. Veliki sam. Koliki vrat je ovoliki da tu? Okay. Ali dobro, njega nemojte smarati u klip. Ali ima dizanja. Mora dizanje. Možda sam veći od tebe. Dobro da si mi na dizanje. A ovako, stani na moj bez dizanja. Dobro da si mi. Potužno. Ovdje se mi je zdizanio. Pada ti ono... A inače s njima imamo bolje, pošto je na polju prestala kiša. A sada je lepo vrijeme. Taj prvić... Da, snimamo u kući. Snimamo u kući, ali na polju je lepše vrijeme. A u kući vrućina. U kući vrućina, klima, udar i tako nam pravi nervozu, a i galama je. Ne možemo klip? Da. Znači moramo, kako se zove, da snimamo na polju i dok je još lepo vrijeme, da ne bi, kad bude pala kiša, ne bi će pustiti klimu, sve to. I možemo snimati. Ove, svi nam... Molimo vas, pošaljite e-mail, share ili komentar, to nam je potrebno da bi postali YouTuberi. YouTubera, ali mi smo već, nas niko ne gleda pošto nije niko čuo za nas, ali dobro, prijavit ćemo se, ja ću kažem mojim drugarima, on će njihovim, pa će nas pogledati i lajkovat će i tako ćemo postati YouTuberi. Ima isto jedan drug kod nas, iz moj drugar, on je, treba se treći raz da bude Danilo Joković. I on je isto i on isto snima, pa sa njim ćemo se družiti. On je dobar YouTuber, a i dobar fudbaler, on trenira sa mnom fudbal. Bili smo Partizan na probu, oni su nas tražili, ali mi nismo hteli, jer smo zvezdaši. Zbog toga mi moramo da nismo teli, jer smo zašli, a trener nam se pitao da koga navijate, mi smo rekli za Zvezdu, pa zbog toga. I evo mi skoro Zvezda smo napravili kuću. Onda se zna. Skoro smo napravili kuću, evo sad krov pravimo i posle stvari. Kamen, još nam je kamen na te kuću, ali vidjet ćemo. A i nije nam Minecraft, jel treba se plaća, rekao sam vam, pa lajkujte. A i ti Bogdane da lajkuješ. Prvi onaj klip nisi lajkao što smo ja juče snimali. Tvoj kanal. Bogdan Perović piši. Pa to su moji klipovi. Pa jeste. Napravio. Kako ja mogu da lajkujem svoj klip? Maš. Kako? Maš. I dobro, nemoj da nam zamerite, malo smo pričali, ali nema veze, već snimamo 9 minuta, 10 minuta, 9 minuta. Ovo nam je najduži klip do sada, sve su nam 5-4 minuta bili klipovi. A rekao sam vam kako da snimate ako nemate original YouTube i ako ste ga ako ste dobili YouTube fabrički, onda će vam izaći neka kamerica i posle vi snimate koji hoćete klip. I zbog toga vam, i to vam posle ne treba taj Mobius. Sad ja vidite tražim baklje, ali ne mogu da ih naći. Evo, našao sam baklju. Ne.
što vidite, Kokar se dobro snalazi ovdje. Izgleda je igrao igricu nekada, ali ne znam baš tako. On je instalirao neke igrice na svom telefonu i rekao, evo ova igrica, ovo je dobro za snimanje. Ja sam rekao, instaliraj i posle počne da snimaš. On je rekao, hoću. Posle, evo sad, počeli smo da snimamo. Inače, ja nisam snimao dok on nije htio sa mnom pa da snima. Mi smo se tako sreli pre 2-3 dana i počeli da snimamo. I sada snimamo, ovo nam je koji klip? Šesti klip. I kako se zove, morat ćemo da, kako se zove, da snimamo što više klipa, da bi nam vi lajkovali i da bi nam bilo bolje. Da bi postali YouTube. I sada pravimo fotelje. Mi krećemo. Jako mi se ne sviđa, dobro, mi ne možemo da lajkujemo kako mi hoćemo, ali ako vam se sviđa, lajkujte. Ako ne, ne možemo. Ovo je televizor. Vidite. Ovdje ćemo staviti prozore. Pošto. Nam trebaju. A ne, to je voda. Ne! Poplavili smo kuću, bogi! Poplavio sam kuću. Ne! Zatvori. Zatvori čep. Ne, zatvorimo. Da si stavi ono. Tu. Da si pusti, da si stavi onaj led. Da si stavio. Tu. Stisni tu, stavi tu kocku. Stavio sam. Kocku, edit, add. Tu. Onda isključi sad. I evo, snasno. Ipak. I vidite, graškom. Graškom. Mrzko. Evo, najbolj to. Još malo nam fali do kraja tipa klipa. Zada Bogom posle će da ide se snima. Da se...